gospođo. Ej, nemoj. Ej. Moram da ti sečem nokte. Pogodi šta sve radila. Ej, molim. Samo ima nogama. Mislim da oni unutrašnji šal. Nemoj, kako ti radila sam na kristo. Gledaš ovdje? Crkla od sečenja noktiju. Sad grebi nameštaj koliko hoćeš, to jest možda probaš. Šta je? Jable tvoje noge. Evo suze plačem. Da ne radim ovo već 10 godina, možda bi mi bilo žao. Šta je? Evo. Hladno oružje, demonsko za ono, grickalica za nokte. Šta je, kuliš, ne? Jel? U traumicu sam, a? Šta kažeš ti mi ovo grickalicu? Ne zanima. Hvala. Hvala vam na saradnji. Puno vam hvala. Vi ste jedna gospođa. Ja želim da vam se zahvalim, molim vas. Ok, kapiram da si malo nervozna sad. Neću stiram. To je to. Pedikir, manikir, gotovo. Aj, zdravo.